Pričali smo pre neki dan o adultnim aknama ili aknama odraslih. Međutim, mnogo češće su i veći problem u dermatološkoj praksi tinejdžerske akne ili akne vulgaris. One su u osnovi genetsko obolenje. Ako su vam roditelji imali ozbiljne akne i šansa da dete ima ozbiljne akne je znatno veća. Kod akne imamo sledeći problem, stvaranje keratinskog čepa u izvodnom kanalu lojne žlezde i znači mi moramo da se potrudimo da otčepimo taj keratinski čep da bi loj mogao slobodno da izađe napolje. Tako da u tretmanu običnih tinejdžerskih akne imamo nekoliko elemenata koji treba da se ponavljaju svakoga dana, a to je čišćenje, ljuštenje i vlaženje. I ukoliko imamo upalne promene, smirivanje upale. Vrlo je važna i dijeta bez mleka u prahu i soje i ono što je značajno to je da tinejdžerske akne uvek prolaze, ali mogu da ostanu ožiljci i zbog toga se mi trudimo da da one budu što manje izražene, da se smiruje upala i da se pored kućne nege koristi profesionalni tretmani.